predstavljamo vam naše današnje goste. Vidite jedan pehar koji se ovde nalazi, tu je još jedan pehar, tu su zlatne medalje naše današnje gosta. Dakle, sa nama ovog jutra u studiju Nikola Stankov, trener u borilačkom klubu Dragovni Sevkerina. Nikola, dobro jutro. Hvala, bolje vas našli. Ja onda, Uroša, ja ću to ovako najaviti. Ti si bivši reprezentativac, ali član svakako kluba Dragovni Sevkerina. Možemo tako da kažemo. Dobro jutro, dobro vam došao. Sjajan povod, Nikola, što ste došli ovoga jutra s Urošem. Uroš je sprema za državno prvenstvo u kickboksu koja nas očekuje sad za vikend. I kažete, rekli ste mi zapravo da se Nikola, da se oprostite, da se Uroš sprema onako ozbiljno i da očekujete dobre rezultate od njega. Pa tako bi trebalo. Ovog puta radi u većoj kategoriji, inače na što je bio prošle godine. Spremali smo se, sada ćemo vidjeti da li će to... To kad kažete u većoj kategoriji, šta to znači? Pa veću kategoriju. Prošle godine je radio 71 kg, sada radi do 75. Znači srednja ta kategorija. Vidjet ćemo, A klasa je inače... Šta to znači? Pa A klasa to je znači sam vrh reprezentacije. To je to. Znači, ko pobedi u ovoj klasi, taj je reprezentativac. Taj, znači, ide u tu užu grupu. Jeste, ima B i A klasa. Dobro. Uroše, ili imaš tremu? Jel se spremaš? Jel treniraš malo više nego što je tu uobičajeno? Kako ti izgledaju sve te pripreme sad? Pa, pokušavam nekad da odradim 2 treninga dnevno. Radim trčanje isto, sa trenerom radim i sparing i fokusere i fokusirani smo na to maksimalno. Kada će i gde će biti održano to državno prvenstvo? Sad za vikend u Požarevcu se održava. To je full kontakt disciplina i očekujem najbolju ovu... Da kažemo da očekuješ da ćeš da uzmeš titulu državnog prvaka, možemo to tako slobodno da kažemo. Nikola, vi ste mi i kada smo mi bili kod vas u Sevkerinu rekli da zapravo od Uroša mnogo očekujete, da je on izuzetno talentovan, u krajnjem slučaju i ovi pehari i ove zlatne medalje to potvrđuju, pa da krenemo od toga šta je Uroš do sada sve zapravo osvajao. Uroš je baš krenuo od 6 godina da trenira, od 7. godine je već... Videlo se da će biti od njega, znači stvarno je potencijal i talenat je. Radio je prvo kung fu borbe, pošto u kickboksu ne može pre 12. godine. 11. mogu da rade polukontakt, a u kung fu već može da rade borbe, to je sanda borbe. To je kao prošli put kad smo decu bili doveli. I tu je baš mnogo nanizao uspeha i videlo se da će da... prosperira u sportu i da će da bude, da će biti uspešno. A kad govorimo o ovim peharima, odakle stiže ovi pehari? To su dakle zlatne medalje, to je znači za osvojeno prvo mesto su jedan i drugi, ili tako? Jeste, ovo je 2022. je titula. To je ovaj? Da, to je titula, a ovo, ne, ovo je titula, ovaj pehar, a ovo je odbrana od prošle godine. I to je sa Evropskog kupa, ili tako? Jeste, to je jedno od najjačih takmičenja. Znači, u Evropi, koja se održava svake godine kod nas. Što znači da, Uroše, ti stvarno onako obećavaš da ćeš i u budućnosti donositi sjajne rezultate i u Sevkerini i u Srbiju? Naravno. Kada se ti setiš ovih takmičenja, je li bilo teško doći? I verujem da nije bilo, verujem da u tim borilačkim veštinama uopšte nije lagano ostvariti ovako sjajne rezultate. Pa jeste, teško je, ali ja mislim da je teže odbraniti titulu prvaka. Jeste, da. Uvijek nekako lako kada se popneš, onda svi žele da te sruše sa tog trona, pa onda se svi bore protiv tebe. Hoćeš da mi kažeš i kako si odlučio da počneš da se baviš upravo borilačkim veštinama? Ja sam krenuo sa 6 godina i moj uvijek tad trenirao, spremao se za... Da kažemo, vi ste svi borilačka familija, vi se svi bavite borilačkim sportovima. I onda sam ja gledao njegove treninge, kako se on priprema za svoje mečeve, gledao sam kako udara u džak, kako preskače vijaču, kako trči. I meni se to dopalo i isto sam gledao njegove borbe. I sam sam odlučio da se oprobam u tome. Jer uvijek Nikola, sada trener, vi ste također bili svoje vremena reprezentativac. I reprezentativac, da. U 3 reprezentacije sam bio. Savate, kickboks i kung fu reprezentacije. Je li Uroš može da vas nadmaši? Može. Ovo i kao uvijek i kao trener, kaže. Dobro. I onda kada si počeo da se takmičiš? Pa krenuo sam odmah sa 7 godina. Krenuo da radim wushu sanda borbe. I radio sam...
u kickboksu kick light disciplinu. A sa 13 godina sam krenuo da radim u ringu meče. I po čemu se, recimo, kickboks razlikuje, ne znam, od karatea, od klasičnog boksa? Čemu je najbliže kada pričamo o toj disciplini? Pa, kickboks, tu imamo i ručnu i nožnu tehniku. U boksu imamo samo ručnu tehniku. I, na primjer, MMA je sličan kickboksu, da kažemo. Samo što, jel se u kickboksu nose sve one zaštite na rukama, na glavi, ili tako? A ne MMA, koliko je znam, oni baš nešto ne nose. Pa imaju amaterske pravila. Ima. Dakle, u tom smislu, eto, pokazuješ da ti se očigledno dopada sve ovo. I negde smo, sami ste mi zapravo vi rekli, a i ja koliko znam, kickboks je veoma popularan sport i kod nas i šire. Jest. Onako, veliki broj mladih ljudi voli da se bavimo sportom. U tom smislu, Urošu, jeste teže da dođe do reprezentacije? Nekako svi žele da budu najbolji među nogovima. Mnogo su žrebovi teški. Takmičenje inače mnogo ima takmičara prijavljenih, znači bude po 200 i nešto takmičara, to je, ima i takmičenje gde smo išli na nekim svetskim, znači gde je bilo po 1000 i nešto takmičara. To traje po nedelju dana. Jako je ovako organizacija jaka. To postoji kickboks federacija? Da, federacija, da. Dobro. Posle, dakle, ovog državnog prvenstva, Uroše, šta te očekuje u nekom narednom periodu? Očekuje me državno prvenstvo u low kick disciplini. E, sad šta je to? Pa low kick isto se radi u ringu i razlika između full kontakta i low kicka je, pošto u fullu nemam udarci ispod pojasa. Nema udarci nogom u butini, a u low kicku ima. Aha, u tome, recimo, da kažemo, jedna od osnovnih razlika. Dobro, to te znači i to državno prvenstvo. Ili tu isto ideš na osvajanje najvišeg odličija? Naravno, da. Gde će to biti i kada će to biti? Uf, ja ne znam tačno. Low kick, još uvijek se ne zna. To sad ti datumi dok se usklade svi datumi. To je od organizatora, ono, zavisi. Dobro. Gde bi to trebalo da bude održano? Jesu se barem to dogovorili za sad? Pa još uvijek ne, ima i svetski kup koji odmah ide iza toga. I onda treba uskladiti zapravo svetski datum. Taj svetski kup je jako velik, znači isto kao i evropski. Tu će se vidjeti ko će ići, ko pobedi na državnom, taj će biti u reprezentaciji ići. I ja pretpostavljam da ste vi Nikolu Uroša pripremali upravo za sve to. Jesam. I posle ovog nastavljamo dalje, kakav god bude bio ishod, znači idemo dalje. A ono što sam mogla da primetim kada smo vas posetili u vašim prostorijama u Sevkerinu, Uroše, tebe ovako deca voli. Ti voliš da radiš sa njima, onako vidim da si im pravi uzor. Da, prija mi da radim s njima i da im pomažem, da im otkrijem neke cake, kombinacije i značim isto. I oni ono, kada su srećni, eto. Dakle, ispunjava ti taj neki rad. Dakle, ti definitivno si krenuo stopama tvoga ujaka. Tako je. I u smislu da osvajaš se sjajne nagrade kao sam takmičar, ali eto u tom smislu da voliš da radiš sa tim mlađima. Jedan od mlađih vaših takmičara rekao mi je, pa nije ovo sport za svakoga, a za koga jest? Šta bi ti, Uroše, rekao? Pa mislim, jeste za svakoga. Sada ko ima želju da se izrazi u takmičarskom duhu, to je onda, kako da kažem... Možda pravi način da to tako uredi. I vidim da imaju devojčice. Jer te slušaju devojčice? Jel uče o tebe? Slušaju, naravno, da. Šta bi Nikola rekao kao dugogodišnji trener? Za tu decu koja je trenira? Pa da. Kome biste vi preporučili da se bavi borbom? Pa svako može da dođe da proba. Ako se pronađe u tome, znači ostaće. Jednostavno nije lak sport uopšte, pogotovo ovi koji se takmiče. Zna je, to stvarno velika odricanja su, trenizi su naporni, teški su, sigurno, ali onaj, mislim, ono može da dođe rekreativno da trenire. Ni to nije loše, oni džakovi, ono je sjajno za rekreaciju. Čisto, to je dobro i radi stresa i jednostavno negativne energije, kickboks svakom preporučujemo, znači.
Eto, ako niste probali, u krajnjem slučaju možete da dođete do kluba Drago yes. koji se nalazi u Sefkerinu. S obzirom da smo mi zaista toliko blizu da nema neke razlike ako se putuje iz Pančeva do Sefkerina. Čuli smo šta je ono što očekuje Uroša, dakle veoma značajna državna takmičenja s Uroše pred tobom. A kada pričamo o deci sa kojom ste bili, koja su uzela medalje sad u Mađarskoj, šta da očekuje njih u nekom narednom periodu? Pa oni ako krenu ovako kako su do sad, biće kao ona, možda i neki i bolji. Znači da. Imamo onako talentovane. Imamo sigurno, da, imamo par njih koji su stvarno talentovani. Isto kad je on krenuo, tako su i oni. E li ima nekog ograničenja kada pričamo godinama za bavljenje kickboksa? Pa nema. To je dolazila, nekako da, sport kojim da. Dolazila nam je žena koja ima, malo te ne, kažem, starija osoba, 50-60 godina. Znači, nema uopšte pravila. I može, bez problema. Može. Znači, pa svako radi koliko može. Je, ono što me zanima, evo vi ste sad rekli, evo sad i kad pričamo sa Urošem, nije ovo samo to što vi izvodite te udarce, to ono što je nekako karakteristično za borilačke vištine. Evo ti ćeš sad sam da mi kažeš u čemu se sastoji zapravo tvoj trening. Ti pretpostavljam i trčiš, ideš u teretanu. Šta još možeš da radiš da bi bio fizički spreman za sve ono što te očekuje? Jer borbe uopšte nisu, one su, ja mislim, veoma iscrpljujuće. Jesu. Pa bitna je ishrana isto. Kondicija, ta fizička sprema, psihička sprema je isto jako bitna, možda i više nego fizička. Či... To je to uglavnom. E pa sad ja moram da ti pitam, a šta ti jedeš? Su to uglavnom proteini ili... Jesu, da, proteine uglavnom unosim, ugljene hidrate, dosta i... Znači, o tome stvarno mora se voditi. Suplementacija isto, da. Znači, o tome je također... Oporavak mišića isto to. Dobro. I ono što je dobro, to smo također saznali kad smo bili u Sefkerinu, evo Nikola, sad sam vas pitala, vi ćete uskoro dobiti teretanu na otvorenom koju se nalazite u neposrednoj blizini. Jesu, i to će biti jako dobro, da. Kako i za same takmičare, ali za sve one koji budu želeli da treniraju, da dođu. Da, bit će na otvoreno, slobodno će biti. Nikola, se vi takmičite li? Ima takmičenje za vašu kategoriju? Pa ima za veterane i ono. Ja bi mogao kao, mislim, ne radim profi meče, ja sam ih radio još kad sam imao prvi profi meč sa 16-17 godina i ono. Više sam se bazirao na amaterske, ujedno sam znači držao i njima treninge i takmičio sam se bio. E sad, do 40. godine, to je to, znači kraj. Ja mogu kao veteran, mogu da izlazim na svetske kupove i tako to, ali light disciplina više ne može puni kontakt. Jedino mogu da radim profi meča. A šta je light disciplina? To je ono bez prevelikih udaraca ili što? Pa ne bi baš tako se mi složio. Blaži jesu kao blaži udarci, ali na međunarodnim takmičenjima, boga mi, nema velike razlike. Puni kontakt i ovo. Čak mislim da je kondiciono ovo teže. Upravo to. Pa da li onda razmišljate negdje u tom smislu da se... Pa možda, šta ja znam. Kad imamo neke od sponzora, pa možda bi opet bi onako vuče me malo. Ja sam radim sparinge. Pa upravo to. Potpuno ste onako u treningu, u kondiciji. Jer u klubu nemamo tako mnogo ti odraslih. Imamo, mislim, članova, ali uglavnom su to deca i ja njemu pomažem oko sparinga i evo on samo može da kaže kakav mu je sparing. Da, ni malo nije lako. Naporan. Znači, vi još uvek onako zadržavate taj reprezentativni nivo. To sam ja sam u treningu, non stop. Je li vam prije to? Prije mi, da. Je li onda se slažete to kada pričam inače sa dugogodišnjim sportskim radnicima da je veoma važno da budemo fizički aktivni? Ja i radim i pored svih tih obaveza ja imam vremena, znači za sebe. Jednostavno, to je u meni. To je ono što je zapravo život, da. To je to. Onda, Uroše, da mi tebi poželimo svu sreću sad u Požarevcu na ovom državnom takmičenju, državnom prvenstvu u kickboksu. Mi očekujemo lepe vesti, Nikola, od vas, Uroše, svakako i od tebe. Te će to biti eto, i razlog još jedan da dođete kod nas u studio, ali da mi posetimo vas u vašim prostorima vašeg kluba i eto, da pričamo o svim tim sjajnim rezultatima koji ja sigurna sam u to vas očekuju u narednom periodu. Jesmo se sve dogovorili? Jesu, hvala. U koliko sati ili je to samo jedan dan ili to dva dana? To je dva dana, subota i nedelja, da. Javljate nam onda rezultate, važi. Dogovoreno. Hvala puno što ste izdvojili vreme. Hvala i vama. Hvala vama na pozornosti.